strukturama na terenu, JNA, VRS-om i MUP-om, i da su bili podčinjeni tim strukturama na terenu. Ovi dokumenti to pokazuju i mi to ne osporavamo. Međutim, dokumenti se predočavaju kako bi se iz njih zaključilo da ti dobrovoljci nisu bili povezani sa VRS-om. Ni u jednom od dokumenta, koliko ja vidim, nigde ne piše tako nešto, ali nema nigde u tim dokumentima bilo čega o tome. Tako da su dokumenti nerelevantni za to pitanje. Oni su relevantni za neosporno pitanje, ali su nerelevantni za drugu tvrdnju koja se iznosi. Sudija Harhoff, onda ćemo o tome govoriti nakon pauze. Jedan minut. Ovde zabunu možda pravi pominjanje Srpske radikalne stranke. Ja nijednog trenutka ne sporim vezu ovih ljudi sa Srpskom radikalnom strankom. Ova trojica ljudi su formirali Srpsku radikalnu stranku u Sarajevu. Oni su je 92. godine formirali. Ali oni nisu poslati iz Beograda da tamo ratuju, nego su se kao Sarajlije priključili Srpskoj radikalnoj stranci. Slavko Aleksić pre svega, koji je prešao iz Srpske demokratske u Srpsku radikalnu. A ova dvojica su bili dobrovoljci na drugim mestima. Branislav Gavrilović je bio u Slavoniji i tamo ga sećamo u Trpinji. I ja sam mu potpisao da je tamo bio komandant dobrovoljaca. To je ovde tužilac iznosio kao dokaz. Vasko Vidović je bio u Srpskoj Krajini kao dobrovoljac Srpske radikalne stranke. Ni to nije sporno. Ali nijedan od njih trojice nije iz Beograda došao u Sarajevo da tamo kao dobrovoljac Srpske radikalne stranke predvodi dobrovoljačke jedinice. To je suština. I to se vidi iz ovoga. Predsedavajući sudija, tokom pauze veći će to razmotriti, ali da rezimiram, imamo dva elementa koji su neosporni jer se obe strane s tim slažu. Pod jedan, ove tri osobe su članovi Srpske radikalne stranke i pod dva, pripadnici su VRS-a. Tužilaštvo i odbrana se tu slažu. Imamo pauzu sada od 20 minuta. Ustanite, molim. Izvolite, sesti. Predsedavajući sudije, nastavljamo pretres. Pretresno veće će usmeno doneti odluku po zahtevu za usvajanje u spis dokumenta koji se nalaze u tri registratora. Pretresnom veću je optuženi Šešelj se obratio zatraživši da se u spis uvrsti više dokumenta koji se nalaze u tri registratora. Po rečima optuženog, ti dokumenti pokazuju da tri osobe su bile pripadnici VRS-a, te da se zato traži usvajanje u spis tih dokumenata. Tužilaštvo je u svom odgovoru navelo da se protivi usvajanju u spis tih dokumenata, ne osporivši činjenicu da su te tri osobe bile pripadnici VRS-a. Tužilaštvo je osim toga navelo da, po mišljenju tužilaštva, te tri osobe su bile članovi
Srpske radikalne stranke. U svojoj replici optuženi nije osporio činjenicu da su te tri osobe bile odgovorne za osnivanje ogranka Srpske radikalne stranke u Sarajevu. Pretresno veće smatra da recherché par l'accusé étant d'établir le fait cilj optuženog da se utvrdi da su te pripadnici da su te osobe bile pripadnici VRS-a budući da to nije osporilo tužilaštvo i da stoga nema razloga da se ti dokumenti usvoje u spis osim da se time dodatno usvajaju spis dokumenti koji će svakako biti važni u ovom predmetu. Iz tog razloga pretresno veće odbacuje zahtev za usvajanje u spis tih dokumenta. Gospodine Šešelj, možete kraće prokomentarisati. Vi ste želili da se ti dokumenti usvoje u spis kako bi pokazali da su oni bili pripadnici VRS-a. To tužilaštvo nije osporilo, pa nema razloga se ti dokumenti usvajaju u spis. Budući da, ukoliko se u presudi to pitanje pokrene, dovoljno će biti da se pretresno veće pozove na zapisnik i da tu pročita da tužilaštvo nije osporilo činjenicu da su te osobe pripadale, odnosno bile u sastavu VRS-a. E sad, kad je reč o njihovom članstvu u Srpskoj radikalnoj stranci, ni tu nema spora. To je smisao naše odluke. Sa druge strane, ukoliko smatrate da neki dokumenti bi mogli u slučaju osporavanja nekog detalja ili nečega, ukoliko smatrate da ipak želite da se usvoje, vi možete da usvojite te dokumente, date da se usvojite dokumente tako što ćete postaviti odgovarajuće pitanja svedoku danas ili sutra, ili pak da te dokumente predočite nekim drugim svedocima ukoliko budete smatrali da ti dokumenti imaju značaja. Osim toga, gospodine Šešelj, na osnovu našeg proračuna vi ste iskoristili 3 sata i 22 minuta, pa vam ostaje još tačno sat i 38 minuta. Imate reč. Ovo što ste mi dali reč, nadam se da ne ulazi u moje vreme raspoloživo, gospodine predsedavajući, je li tako? Ovo što ću sad vama da dam komentar vaše odluke, tražili ste od mene, neće mi se odbiti od moga vremena. Ne, neće biti odbijeno. Gospodine predsedavajući, meni sada ovde ništa nije jasno. Koji je osnov moje odgovornosti za bilo kakve događaje u Sarajevu koji se navode u optužnici? Tužilaštvo prihvata da su ova trojica ljudi bili pripadnici Vojske Republike Srpske, odnosno Policije Republike Srpske. Ekspert nije izričito rekao u svom izveštaju da su njih trojica poslati kao dobrovoljci Srpske radikalne stranke iz Beograda u Sarajevo i da je Srpska radikalna stranka u njihov sastav slala svoje dobrovoljce. Oni su članovi Srpske radikalne stranke. Znači li da je to osnov moje odgovornosti? Da sam ja odgovoran za svako krivično delo koje bilo gde učini član Srpske radikalne stranke? Da li je to osnov moje odgovornosti? Ja sad apsolutno ništa ne razumem. Ja mislim da eventualno usvajanje ovih... Sudija Harhov. Gospodine Šešelj, implikacija odluke pretresnog veća je da veće prihvata da ta tri čoveka nisu poslati iz Beograda, već da su dejstvovali u Sarajevu gde su bili članovi lokalne stranke SRS. U tom slučaju ja mislim da je na ovaj način otpao taj deo optužnice koji se odnosi na Sarajevo. Jer ako ja mogu imati neki oblik odgovornosti, mogu imati samo za one ljude koje sam ja poslao iz Srbije negde na front, pa su oni poslati s moje strane tamo učinili krivično delo.
Pa sam i ja posebno odgovoran za to krivično delo. Predsedavajući sudija, pitanje koje se bi postavljate, ja mogu na njega da odgovorim. Vi možete biti odgovorni za ljude koje ste poslali, a ukoliko ih vi niste poslali, onda niste odgovorni. Ali nemojte zaboraviti takođe da odgovornost za koju se, odnosno vi se teretite u optužnici za udruženi zločinački poduhvat, ukoliko ti ljudi, premda nisu pod vašom striktnom kontrolom, komandom, na osnovu člana 7.3, odnosno na osnovu vida 3 udruženog zločinačkog poduhvata, vi biste mogli da odgovarate za sve ono što su, sva krivična dela koja su počinili. To je odgovor koji mogu sada ovako da vam dam. To je, pretpostavljam, želeo da kaže i gospodin Markusen. Optužba. Da, časni sude. Pitam se da li je došlo do zabune u pogledu toga kako optuženi iznosi optužbe za koje mu se stavljaju na teret. Možda bi trebalo da nešto objasnim. Tužilaštvo, odnosno udruženi zločinački poduhvat, ta optužba se odnosi na proleće 1991. godine. Kaže se da je postao zajednički plan među kojem su sudjelovalo viših srpskih vođa, uključujući i optuženog, da je taj plan obuhvatao stvaranje onoga što je optuženi nazvao Velikom Srbijom i postojala je krivična komponenta tog plana, a to je bilo da se stvori monoetnička srpska država, tako da je deo plana bio da se proteraju, prisilno presele ne Srbi iz područja u Hrvatskoj i Bosni. Optužen je doprineo toj kampanji na više načina, on je držao govore kojima su stvoreni uslovi i atmosfera za počinjenje tih krivičnih dela. On je doprineo ljudima koji su učestvovali u toj kampanji. To su dva glavna aspekta optužbi. Ti ljudi koji su poslati, koji je optuženi poslao na područje gde je vođen sukob, dejstvovali su zajedno sa drugim srpskim snagama. Tako da je osnova za ovu optužnicu to da su krivična dela počinili ljudi, pripadnici jedne veliki broj ljudi i da je optuženi doprineo toj kampanji. Neka od konkretnih krivičnih dela za koja su optuženi tereti počinili su ljudi koji su po našem mišljenju bili pod kontrolom komandom optuženog, a neka krivična dela su počinili možda ljudi koji nisu bili direktno pod kontrolom Šešelja, možda nisu bili Šešeljevci, ali po našoj tezi on je takođe krivično odgovoren i za ta krivična dela, jer su oni bili u okviru istog krivičnog plana koji je zastupao i gospodin Šešelj. Kad je reč o zločinima, konkretnim zločinima i gde su oni počinjeni, na primjer poput zločina u Sarajevu, postaviće se pitanje ko ih je počinio, ali važno je da bude savršeno jasno optuženom da se on krivično tereti za sva krivična dela koja su počinjena u skladu sa tom namerom da se stvori Velika Srbija. Vidim da se optuženi smeška. Na osnovu toga zaključujem da je on u potpunosti upoznat sa time zašto se on tereti, ali nadam se da ovo jasno objašnjava šta je suština naše teze u udruženom zločinačkom poduhvatu i na koji način je to važno za pitanje počinilaca. Ponavljam, naša je teza da krivična dela za koja se tereti u optužnici su počinili članovi pripadnici Srpske radikalne stranke Srpskog četničkog pokreta ili drugi pripadnici drugih snaga koja su dejstvovala na tim područjima, a da krivična odgovornost na osnovu teorije u udruženom zločinačkom poduhvatu proizilazi za optuženog iz toga jer je on bio član udruženog